kakav je tvoj kostim? Slišćem. Slišćem? Ko ti je pomogao da napraviš? Tata. Tata? I šta prikazuje tvoj kostim? Zbog čega si baš takav napravio? Zato što mi se sviđa. Jel nama stiže jesen? Mami, bebe, plavo. Jel voliš to godišnje doba? Da. Da čujem tebe, kakav je tvoj kostim? Pa od kukuruza. Ko ti je pomogao da ga napraviš? Mama i tata. Mama i tata. I šta si sada ti sa tim? Imaš krunu na glavi? Jesi ti sada kralj ove tvoje grupe? Kaži. Ja sam napravila krunu. Krunu? Od čega? Vidim, tu ima puno nekog cveća. Tamo, da. Ono da tamo beli. Beli od čega još? Beli. Od lišća. Beli. Ko ti je pomogao? Mama i tata. Mama i tata. Kaži mi, jel ti voliš jesen? Da. Zbog čega? Zato što